Da. Mnogo dobro. Dobro, bit će para, ljuti, dnevnica, 50 eura. Očekujemo još jedan dobro šta smo uradili. Uradit ćemo i ovo. Dolazi ovo brzo sa obećanjice sa pored vas. To nije pored vas. Drago mi je da sam danas u Majuru. Nije prvi put. Bilo da smo uređivali prelaz, železnički prelaz, bilo da smo uređivali ulice koje nisu po 20 godina asfaltirane, ali razlog što sam ja danas ovde u Majuru je zbog toga što mi vrlo brzo za nekoliko meseci krećemo sa izgradnjom. Dakle, ne da samo pričamo, nego sa izgradnjom brze saobraćajnice Šabac-Loznica. Ta brza saobraćajnica će u jednom svom delu prolaziti pored Majura. Građani Majura će imati direktan praktično prilaz brzoj saobraćajnici. To je nekako glavni razlog što sam ovde. Naravno, razlog je i što smo, odnosno što su putevi Srbije asfaltirali između ostalog i dve ulice za koje kažem i mislim da je to sramota da živimo danas u takvom, u tom vremenu, da kažemo da 19 godina nešto nije asfaltirano. Tražila sam da mi to odštampaju kako je izgledalo ranije. To su ulice u kojima su ljudi ovde živeli 20 godina i niko nije želeo te ulice, recimo, da asfaltira. I nije prvi put nekako uvek kad dolazim poslednjih godina u Šabac i u određene mesne zajednice, bude mi nekako žao i teško da političari počinju da dele ljude prema tome ko za koga glasa. Dakle, to je pogrešno. Ono što mislim da vlada Srbije pokazuje, što mislim da predsednik Srbije pokazuje, jeste ljudi se ne dele po tome za koga glasaju. Dakle, mi smo ovde da radimo za sve građane i građanke Srbije, mi smo tu da asfaltiramo, pomažemo, pravimo uslove da se normalno živi u svakom delu Srbije, bio Šabac, Niš, Beograd, Loznica, tako da je to poruka svima koji žele da se bave politikom, da pre svega budu odgovorni. Ono što je takođe važno za Majur, jer sam imala razgovore i sa direktorom Kancelarije za javne ulaganja, projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju škole i fiskulturnu salu, za školu u kojoj ide 880 đaka koji danas rade fizičko vaspitanje u učionici. Dakle, dokumentacija je završena, u narednih, nadamo se, desetak dana biće odobrenje za nabavku i počinje praktično izgradnje i fiskulturne sale i rekonstrukcije škole. Država je za to izdvojila 131 milion dinara i mislim da je to važno za sve ljude koji ovde žive, za sve ljude koji žele da naprave prostor da njihove porodice i deca ostanu ovde. Naravno, razgovarali smo ovde i sa direktorima i sa predstavnicima mesne zajednice o tome šta su još problemi i šta je ono što oni misle da treba u narednom periodu da se rešava i verujem da ćemo naći zajednički način da to u nekom periodu ispred nas rešimo.